Da li ste se ikada zapitali zašto se dva naroda, koja se vekovima nazivaju braćom i dele toliko toga u svojoj mašti, u svakodnevnom životu često gledaju sa potpunim nerazumevanjem i kulturološkim šokom? Uporedimo Srbiju i Rusiju danas, ali hajde da odmah na početku postavimo jedno gvozdeno pravilo. Ostavljamo politiku, geopolitiku, istorijske ugovore i državne sporazume ispred vrata. Zaboravimo na televizijske dnevnike i zvanične govore. Spustimo se na ulicu, uđimo u lokalnu prodavnicu, sedimo u našu kafanu, prošetajmo parkom i pogledajmo jedni druge u oči kao obični ljudi. Rezultati šokiraju. Kada se susretnu srpski i ruski mentalitet na onom najobičnijem, svakodnevnom, kućnom nivou, dolazi do pravog sociološkog zemljotresa. Postoji jedan naizgled banalni detalj koji savršeno opisuje ovaj sudar svetova. Zamislite ruskog gosta koji prvi put dolazi u tipičnu srpsku kuću. On staje na prag, automatski počinje da izuva svoje cipele, očekujući da će dobiti kućne papuče, jer je u ruskoj kulturi ulazak u obući u nečiji dom gotovo nezamisliv prekršaj, znak dubokog nepoštovanja prema domaćinu, njegovom ličnom prostoru i trudu uloženom u održavanje čistoće. A onda ga na tim istim vratima dočekuje srpski domaćin, široko raširenih ruku, koji mu uz glasan osmeh govori da ni slučajno ne skida obuću, uvodi ga pravo u dnevnu sobu, gazi po tepihu i odmah pre nego što je gosti se nudi rakižu i kafu. U tom jednom jedinom trenutku pred vratima ruše se sve iluzije o tome da smo mi potpuno isti narod, samo razdvođen geografijom. U vaš video će vam otkriti zašto je ta razlika u temperamentu toliko drastična. Odakle ona patiče i šta ona zapravo znači za sve nas. Ustanite do kraja, jer podaci društvene navike i stvarne životne situacije koje ćemo danas analizirati potpuno menđađu sliku koju smo decenijama gradili jedni od drugima i pomoći će nam da bolje razumemo i njih, ali pre svega nas same. Danas se nalazimo u jedinstvenom istorijskom trenutku kada su se ove dve kulture konačno srele licem u lice na našim ulicama. Ovo više nije teorija iz knjiga, ovo je naša svakodnevica. Za nas Srbe ovo je izuzetno važno jer nas tera da pogledamo sebe u ogledalu. Mi smo odrastali na mitu da su Rusi nešto poput nas, samo malo severnije, da imaju istu slovensku dušu koja reaguje na iste stvari. Sa druge strane, ruski mit u nama bio je da smo mi tek jedna varijanta njihovog temperamenta, veselija verzija smeštena na toplu balkansku poluostrvo, međutim, stvarnost je neuporedivo kompleksnija i bogatija. Kroz ovu priču saznaćete kako različito poimamo lični prostor, zašto se potpuno drugačije obhodimo prema deci, kako lečimo dušu kada nam je teško i zašto je iskustvo života u našoj bivšoj državi zauvek oblikovalo naš mentalitet na način koji je njima često potpuno nedokučiv. Ovo je priča o društvenoj distanci, a kafani, o osmehu na ulici i o tome šta znači biti Balkanac u očima jednog severnog Slovena. Počnimo od najočiglednijeg društvenog fenomena, a to je socijalna distanca i otvorenost prema nepoznatim ljudima. Mi Srbi smo narod ekstremne familijarnosti. Naša kultura ne poznaje stroge granice između javnog i privatnog kada je u pitanju komunikacija. Kada Srbin uđe u pekaru, on ne kupuje samo hleb, on sa pekarkom razmeni bar 3 rečenice o vremenu, o zdravlju, o ceni struže ili o tome kako su deca. Za nas je apsolutno normalno da započnemo razgovor sa potpunim strancem na autobuskoj stanici, u čekaonici kod lekara ili u redu pred kasom. Naša komunikacija je glasna, taktilna, puna gestikulacije. Mi se dodiružemo po ramenu dok pričamo, unosimo se u lice, delimo intimne detalje svog života sa ljudima koje poznajemo 5 minuta. Ruska kultura sa druge strane funkcioniše po potpuno drugačijim pravilima. Ruska socijalna distanca je ogromna u poređenju sa našom. Oni veruju da Rusi čuvaju svoju intimu kao najveću svetinđu.
На улици, у превозу, у продавници влада правило ненаметливости. За njih je naš nivo otvorenosti često šokantan, ponekad čak i naporan ili ga doživljavaju kao narušavanje ličnih granica. Ruski mentalitet diktira da se poverenje gradi dugo i pažljivo. Oni neće odmah otvoriti dušu prvom човеку кога сретно на каси супермаркета. Njihov javni prostor je prostor transakcija i tišine, dok je naš javni prostor samo produžetak naše dnevne sobe. Ова разлика се најболje види на jednom jednostavnom fizičkom izrazu, osmehu. Podaci pokazuju da ukoliko se nasmežete непознатoj osobi na ulici u Beogradu, Novom Sadu ili Nišu, ta osoba će vam gotovo sigurno uzvratiti osmeh ili vas barem благонаклонно погледati. За нас je osmeh социално мазиво, знак добре волje, poruka da smo prijateljski raspoloženi. Međutim, u ruskoj kulturi važi pravilo koje se često opisuje čuvenom izrekom da je smeh bez razloga znak nedostatka inteligencije. Rusi ne dele usmehe strancima na ulici. Njihov izraz lica u javnosti je po pravilu uzbiljan, koncentrisan, zatvoren. За njih usmeh nije formalnost niti kurtoazija. Usmeh je rezervisan isključivo za bliske ljude, za prijatelje, za porodicu. I tada je on neverovatno iskren i topao. Kada ruski državljanin dođe u Srbiju, on je u početku zbunđen našom nasmejanošću. Taj stereotip je mit, jer oni prvobitno misle da nešto nije u redu, da im se neko podsmeva дека или открие да крижне коше не имарита неги куду десмо за нидини му нарапуше нарибуно миру. Treba im vremena da shvati da je balkanski osmeh na ulici samo naš način da kažemo нали, sve je u redu bez bedansi ovde. Sa druge strane, Srbi koji odu u Rusiju često se vraćaju sa utiskom da su tamošnji ljudi hladni, ljuti ili negustoljubivi, što je potpuno pogrešno tumačenje njihove kulture poštovanja tuđeg prostora. Istina je sasvim drugačija, samo govorimo o različitim društvenim jezicima. Druga ogromna razlika koja izaziva pravi kulturološki šok jeste naš odnos prema deci. Srbija ima jedan specifičan gotovo religijski kult deteta. U našem društvu deci je dozvoljeno gotovo sve. Kada uđete u srpski restoran ili kafanu, normalno je videti decu kako trče između stolova. Dok se roditelji opušteno druže, ако dete u parku padne, притрчат će 3 непознate žene da ga podignu i uteše. Непознати ljudi na ulici će zastati da pomiluju nečije dete po kosi, da mu ponude bombono ili da mu kažu kako je lepo. Mi prema deci gajimo ekstremnu toleranciju i popustaljivost. Često granice vaspitanja stavljamo u drugi plan pred emocijom i željom da detetu bude prijatno. Rusija ima potpuno drugačiji pristup. Rusko vaspitanje je tradicionalno znatno strože sa jasno postavljenim granicama, hierarhijom i pravilima ponašanja u javnosti. Od dece se očekuje disciplina, poštovanje starijih i pristojno ponašanje na javnim местима. За рускog родителя je potpuno neshvatljivo da непозната osoba na ulici priđe i dodirne njihovo dete ili mu ponudi hranu. To se smatra ozbiljnim prekršajem i nepoštovanjem. Isto tako naša tolerancija prema dečjoj buci u javnom prostoru njima često deluje kao nedostatak osnovnog kućnog vaspitanja, dok mi njihovu strogost doživljavamo kao hladnoću. Mi decu volimo glasno i haotično, oni svoju decu vole kroz red, brigu o njihovoj budućnosti i strogu zaštitu od spoljnog sveta. A kada govorimo o haosu i redu, ne možemo da ne dođemo do koncepta slobodnog vremena i onoga što mi na Balkanu nazivamo polako. Koncept ispižanja kafe u Srbiji nije fiziološka potreba za unosom kofeina, to je temeljni društveni ritual. Srbin može da sedi u kafiju, kafitšu 3 sata uz jednu šoljicu espresa ili domaće kafe. To vreme služi za analizu života, ugovaranje, planiranje poslova koji se možda nikada neće desiti i pre svega za neutralizaciju stresa. Naše polako znači da ništa nije toliko hitno da ne može da sačeka da se popije kafa.
За Русе, посебно оне из великих урбаних центара попут Москве или Санкт-Петербурга, време je resurs koži curi. Njihov životni ritam je nemilosrdan, ubrzan, pun planova i obaveza. Kada se nađe u Srbiji, njima je fizički teško da prihvate da majstor neće doći u dogovoreno vreme jer je iskrslo nešto. Ili da sastanak može da počne sa pola sata zakašnjenja jer se pila kafa sa komšidžom. Rusi veruju da je taj naš balkanski opušteni pristup zapravo znak lenjosti ili neodgovornosti. Međutim, to je samo naš društveni odbrambeni mehanizam. Dok severni narodi stres akumuliraju i često ga leče u tišini ili kroz potpuni fatalizam mirenđa sa sudbinom, mi stres ventiliram kroz socijalizaciju, kroz priču, kroz beskrajno sedenje sa prijateljima, uporedimo kako izgleda kultura proslave i okupljanja. Kafana tradicija je u Srbiji institucija starija i važnija od mnogih državnih institucija. Kafana nije mesto gde se samo jede i pije, to je mesto gde se sklapaju brakovi, ruše vlade, leče slomljena srca i slave rođenja. Naša potreba da iznesemo svoje emocije u javni prostor pred muzikante, да разбижemo čašu, da naručimo pesmu koja gađa pravo u dušu, predstavlja vrhunac našeg kulturnog izražaja. Turbo folk, starogradska muzika, trubači sve je to dizajnirano da izazove maksimalnu emotivnu eksploziju u društvu drugih ljudi. Mi svoju tugu i sreću delimo sa celom kafanom. Sa druge strane, ruska kultura okupljanja je introvertna i vezana za kućni prostor. Najvažniji razgovori u ruskom društvu ne vode se u javnim restoranima, već u tesnim zadimljenim kuhinđama. Kuhinđa je sveto mesto ruske intime. Tu se uz flašu vodke i jednostavnu zakusku do duboko u noć vode najintelektualniji, najdublji i najbolniji razgovori o smislu života, o patnji, a literaturi. Они не деле свою душу sa непознатим гостима за суседним столом. Они я откриваю само пажливо одабраном кругу приятеля у сигурности своя 4 зида. Njihova kultura zabave je manđe teatralna od naše manđe bučna, ali neverovatno duboka i emotivno iscrpljujuća na jedan potpuno drugačiji i tiši način. Kada već pominđemo hranu i proslave, razlika u gastronomskom mentalitetu je fascinantna. Srpska slava je fenomen koji nima ekvivalent u ruskom društvu. Naša slava je praznik otvorenih vrata gdje se domaćin dokazuje kroz stotinje sarmi, kilograme pečenja i beskonačne količine pića. To je dokaz časti, gostoprimstva i društvenog statusa. Srpska hrana je teška, bazirana na mesu, roštilju, ćevapima, jakim začinima i ogromnim porcijama. Ruska praznična trpeza, čiji je vrhunac doček nove godine, izgleda potpuno drugačije. To je svet mađuneza, složenih salata poput olividžeja ili haringe ispod bunde, piroški i kaviđara, dok je srpski domaćin fokusiran na to da gost fizički ne može više da pojede od količine mesa, ruski domaćin je fokusiran na естетику трапезе, на разноликост малих залугая и на ритуал здравица. У Русии здравица ние само обично живели усподи занđe čaše kako mi to radimo. Tamo je zdravica čitav mali govor, umetničko delo, filozofski osvrt na život slavljenika, ritual koji ima svoja stroga pravila i redosled. Mi pižemo da bismo se veselili, oni pižu da bi razgovarali. Naša rakija se presеца vodom ili salatom, njihova vodka se prati kiselim krastavcem ili komadom crnog hleba. Te kulinarske razlike su direktan odraz klime, ali i istorije. Kako se to desilo da smo postali toliko različiti? Da bismo ovo razumeli, moramo da se vratimo u prošlost i pogledamo istorijski kontekst. За време Тита Югославия je izgradila potpuno drugačiji društveni sistem u odnosu na Sovjetski savez. Dok je rusko društvo decenijama živelo u strogom izolovanom sistemu iza gvozdene zavese. Mi smo živeli u jednoj specifičnoj tampon zoni između istoka i zapada. Bratstvo i jedinstvo je bio naš zvanični narativ, ali naš stvarni svakodnevni život bio je obožen zapadnim utицажима. Югословенски црвени пасуш je bio ključ slobode. Mi smo išli u Trst po farmerke, gledali smo američke filmove u bioskopima, slušali rock'n'roll, putovali u Nemačku da radimo i šli na letovanđa na Jadransko more. Srpsko društvo se razvižalo
kao potrošačko društvo znatno ranije nego rusko. Mi smo naучили да спајамо источну традицiju sa zapadnim komforom. Naš životni standard u tim decenijama oblikovao je mentalitet koji je otvoren, kosmopolitski opušten i uveren da ima pravo na uživanje u životu. Sa druge strane, građani Sovjetskog saveza nisu imali te slobode kretanja i potrošnje, njihov mentalitet je kovan u mnogo težim условима stalnih nestašica, stroge državne kontrole nad svakim aspektom privatnog života, komunalnih stanova u kojima je više porodica, delilo jednu kuhinđu i kupatilo u takvom sistemu gde niste znali ko vas sluša i šta smete da kažete. Ljudi su naučili da budu oprezni, zatvoreni i nepoverljivi prema strancima. Njihov način preživljavanja bio je povlačenje u sebe i svoj uski krug proverenih ljudi. Danas je drugačije na повършини, граниce su otvorene, ali ti duboki društveni užilci i obrazci ponašanja se prenose generacijama. Zato mi danas imamo taj luksuzni balkanski osjećaš da je životu da se živi i slavi, dok oni imaju usađen osjećaš da je живот озбильна борба koja zahteva disciplinu i oprez. Razlika je ogromna i ona izbijana videlo upravo sada kada zajedno stožimo u redu u beogradskom supermarketu. Ko je onda bolji i zašto ovo pitanje nema tačan odgovor, ali pruža fascinantnu priliku za poređenje. Srbija ima neverovatnu prednost u očuvanju mentalnog zdravlja kroz socijalizaciju. Naš model društvene podrške je superioran. U Srbiji nikada niste potpuno sami. Ako imate problem, tu je komšija, tu je kum, tu je bratanac, tu je kafana gde ćete ispričati svoju muku. Naša taktилност, naša spremnost da priskočimo u pomoć čak i kada nismo pozvani stvara mrežu sigurnosti koja kompenzuje mnoge nedostatke državnog sistema. Mi svoj životni standard ne merimo samo deblinom novčanika, već i kvalitetom slobodnog vremena i bogatstvom društvenih veza. Sa druge strane, ruski model nudi viši nivo društvene odgovornosti u javnom prostoru, jače poštovanje ličnih granica i dublju fokusiranost na porodično jezgro. Njihov pristup zahteva više ličnog truda i samokontrole, ali rezultira većom disciplinom. Kada se ova dva mentaliteta sudare, reakcije ljudi su fenomenalne. Oni nas gledaju sa mešavinom šoka i divljenja, dive se našoj sposobnosti da budemo srećni sa malim stvarima, da pevamo kada nam je teško, da sedimo na suncu i jednostavno postužimo. Zavide jer smo sačuvali tu primarnu organsku vezu među ljudima koji su они. U surovoj barbi za преживлявanje i kroz istorijske traume, da nekli izgubili ili patisnuli duboko u sebe. Ali šta oni zaista misle o nama kada prođe prvi utisak? Rusija veruje da je Srbija neki njihov romantizovani manđi brat koji je odbio da odraste. Taj stereotip je ponekad pozitivan, ali često sa sobom nosi i dozu snishudljivosti. Oni vide našu neorganizovanost, naše kašnjenje, našu impulsivnost i često se pitaju kako uopšte funkcionišemo kao društvo. Njihova kultura navikla je na grandioznost, navijaka na velike sisteme, na beskrajna prostranstva koja zahtevaju surovu hijerarhiju da bi opstala. Mi smo sa druge strane народ малих формата, малих места, gde svako svakoga zna, gde se stvari rešavaju preko veze, pozivom, telefonom, ličnom uslugom pre nego kroz institucije. To njih istovremeno i frustrira i fascinira. Oni se bože našeg хаоса, jer u njemu ne vide pravila po kojima su naučili da igražu, ali kako vreme prolazi i kako sve više njih živi među nama, dolazi do prelepe kulturne razmene. Oni polako uče da opuste ramena, da skinu najnevidljivi uklop sa kojim hodaju, da nauče šta znači reč merak. Oni počinju da shvataju da srpska kafana nije mesto gubljenja vremena, već naša grupna terapija. Sa naše strane mi učimo od njih šta znači imati poštovanje prema tuđem vremenu. Šta znači тишина u javnom prevozu i
како изгледа фокусираност на лични и тихи развој, штато значи за тебе, за сваког од нас кој ово гледа. Значи да морамо бити поносни на своје друштвено наследје, али истовремено отворени да схватимо да наш начин ни е едини исправан начин живота. Наша балканска, византијска, југословенска мешавина створила е менталитет кој е отпоран на стрес, јер га не гута. Веќе га испљуне кроз смех, кроз псовку, кроз песму. Mi smo preživeli najteže decenije krajem prošlog veka upravo zahvaljujući toj našoj društvenoj mreži, toj familijarnosti, tom komšiži, kome nismo skidali cipele u hodniku, već smo zajedno pili kafu dok su padale bombe ili vladala hiperinflacija. Naša srpska kultura nije samo manastir i istorija. Naša kultura je živi, pulsirajući organizam na ulici, sposobnost da se bude човек меѓу људима, али сусрет са руским менталитетом насучи и одреđеном опрезу. Учи нас да братство nije генетски код, niti слепо пресликавање. Biti braća ne znači biti isti. To znači imati zajednički koren, ali potpuno različite krošnje koje su rasle u različitim klimama. Možemo mi njih da volimo koliko god želimo kroz istorijske knjige, ali prava ljubav i poštovanđe nastaju tek kada razumemo i prihvatimo da oni nikada neće biti glasni kao mi. Да се не ни кани када маритаз до не тези дени сазен усмехивати странцима на улици као ми и ние да джеце да джихова тишина ние знак мржнije, вече sam un njihov način postojanđa. I zato sledeći put kada budete stažali u redu u pošti ili marketu i pored vas bude stažao neko sa ozbiljnim kamenim izrazom lica ko ne želi da priča sa vama o ceni paradajza i kome smeta što mu stojite preblizu, nemojte se ljutiti. Nemojte misliti da su hladni ili arogantni. Oni samo nose teret svoje istorije, svojih огромних пространства и своje социалne kulture koja ih je naučila da budu takvi. A vi, sa druge strane, nastavite da nudite rakiju с врата, nastavite da ne skidate cipele приятелima, nastavite da slavite живот kroz naš balkanski pomalo ludi, ali neizmerno topli mentalitet. Jer to smo mi. I uporedimo li nas sa bilo kim na svetu, možda nismo najorganizovaniji, možda nismo najbogatiji. Ali podaci pokazuju da smo definitivno šampioni u umetnosti preživljavanja sa usmehom. Ovo je bila priča o nama i njima bez politike, samo kroz prizmu čistog života koji se dešava svakog dana. Istina je da smo mi dva različita sveta koji tek sada uče da zaista komuniciraju, zato vas pozivam da ne verujete samo stereotipima, već da posmatrate ljudi oko sebe. Napišite mi u komentarima šta vi mislite. Каква su vaše iskustva? Дали сте приметили ове разлики о којima smo pričali? Дали вас нервира нџихова затвореност или може да завидите на нџиховој дисциплини? Поделите своje priče, jer upravo kroz razgovor onaj naš pravi, otvoreni, kafanski razgovor mi najbolje učimo ko smo mi zaista